Evo, kaži mi za početak kako se ti zoveš. Lazar. Lazare, reci mi ko je bio Sveti Sava? Svetitelj. A reci mi zbog čega je on važan za vas, decu? Otvarao je škole i prvu bolnicu je otvorio. A šta ste vi ovde danas sve pripremili? Šta si ti radio? Recituo sam o kako Sveti Sava uči nas o našoj veri, o njegovoj ljubavi prema nama. Super. Sveti Sava je prvu bolnicu otvorio i prvu školu. A šta ste vi danas ovde sve pripremili? Šta smo mi videli sve? Šta si ti radila? Pa, pričala sam svoj tekst i pevala. Reci mi, kako se ti zoveš? Nikolija. Nikolija, reci mi, ko je bio Sveti Sava? Učitelj. A zašto je važan Sveti Sava? Šta je sve radio Sveti Sava? Podigao je prvu bolnicu u manastiru i školu. A šta ste vi ovde danas radili? Ja sam recitovala da Sveti Sava je po svetu da je učitala narod i igrala i pevala. Bravo.
Evo, recite mi ovde kako ste se organizovali danas, Sveti Sava, znamo da zbog epidemije ne može baš da bude onako kako je bilo prethodnih godina. Šta su sve mališani pripremili? Pa mi već tradicionalno svake godine organizujemo, znači obeležavamo Svetog Savu, nažalost ove i prethodne godine u malo izmenjenom režimu zbog epidemiološke situacije, bez roditelja, sa manjim brojem dece na priredbi, ali se tradicionalno obeležava taj dan. Reci mi šta možda je bilo nekih priredba oko nove godine, planirate nešto za neki naredni period? Da, bila je priredba za novu godinu, sada od nove godine na ovamo spremana je priredba za Svetog Savu, to su naši predškolci pripremali, tako da... A mlađi? Pa mlađi su za sada publika. Ima vremena, bit će i za njih.